Dobrodošli u Neovlašćeni krug. Balkan Bet i Neovlašćeni su vam spremili danas jednog specijalnog gosta. Čoveka koji mi je dosta pomogao u mom radu, napredovanju, priči i svemu što pravi prijatelj može da uradi. A to je moj prijatelj Rimski. Ne samo da je čovek koji je doneo trep u Srbiju i uneo raznorazne inovacije na našu muzičku scenu, već i pravi prijatelj u svakom smislu te reči. Danas ćete čuti njegovu ispovest i priču o automobilima, možda je jedan od retkih osoba u mom životu koji je promenio više kola nego čarapa, što bi se reklo. I njegov pogled na automobile. Uživajte. Kao što ste čuli u najavi, današnji gost ne samo da je poznati umetnik, već i veliki ljubitelj automobila. E sad, kad smo kod toga, dragi moj Rimski, koristit ću termin Rimski kroz celu emisiju, da ne koristimo ime i prezime jer se ti i ja jako dobro znamo, pa to čak nekad i ne koristimo. Mislio sam da će da kažeš koristit ću dragi. Dragi. Pa može biti. Ono što je bitno da kažem ljudima jeste da, a pogledat ću u kameru, većinu fora koje ja danas koristim su od gospodina Rimskog i većina biznis fora za saradnje, marketing, brend Neovlašćenog, način rada YouTube-a koristim direktno od ovog čoveka koji mi je ne samo, kako kaže u kumu, konziljere. Konziljere, da. Konziljere Neovlašćenog, ali to definitivno. Reci mi, prvo pitanje koje postavljamo svima je, koji je prvi automobil kojeg se ti sećaš kao klinac, koji je Čale Ujak vozio neko? Moskvić, brate. Isto, znači... Moskvić, žute boje, sad to koji je model, ja ne znam, a znam da je imao rezervoar neki ogroman i ovaj bio je popularan u to vreme, ono, kod ljudi koji su uvozili naftne derivate. Iz drugih zemalja. Naravno. E sad, nadovezujem se na to pitanje, iako je ovo trebalo posle. Stvar koju ti i ja imamo kao sličnost jeste da smo u Beograd došli sticajem nekih čudnih okolnosti. Ja sam jedno vreme živeo u Loznici. Loznica je grad koji je na samoj granici sa Bosnom. A ti si živeo na jugu Srbije koji, u gradu koji je takođe na granici. Relativno blizu granici. Ono što je specifično za te gradove jeste da automobili u tim gradovima i stvari, ono, menjanje automobila, popravke, sve, to je jedno, kako kažem, favela, favela sindrom. Iz Bosne je bilo i gorivo, i golfovi, i svega i svačega. Kako je bilo to u tvom gradu? Bilo iz Bugarske, kao. Pa to. Pa, mislim, jeste, znaš šta, bilo je tako vreme, neko malo čudno i ljudi su se, ono, snalazili koje kako znao i umeo i onda se sećam tih, ono, nekih perioda mračnih. Ali, mislim, ono, ja sam bio klinac, baš sam bio dete, pa sad mi to malo kroz glavu ne mogu baš iz prve ruke nešto, ali se sećam da je bilo svega i svačega. Mislim, kao, posle ti to... Šverc automobila je postao. Uđe ti to posle u genetski kod, znaš. Da. I, ovaj, bilo je svega i svačega. Sećam se, ali, recimo, to od Niša je... Sofija, ne znam, ono, 128 km tačno, tako da je, ono, jako popularno, recimo, većina autoplaceva. Odma Bugarska. Pa da, blizu, da. Kvalitetno, povoljno. Reci mi, da li si kao klinac, ima nas, muškarci su onako, da kažem, s jedne strane specifični, s druge strane jednostavni po pitanju nekih idola, stvari koje vole. Uglavnom je to fudbal, kod nekoga košarka, automobili i, normalno, strast prema lepšem polu, prema ženama. Da li si kao mali imao postere automobila, makete automobila, da li su ti automobili bili kao danas što ti predstavljaju nešto što je sastavni deo tvog života? Pa, na šta, brate, zanimljivo je da sam ja automobile zavolao posle. Kasnije. Nije mi bilo toliko sad u fokusu. Imao sam ono klasika koji svi ne znam. Burago, neke maketice, onda ono na ono, daljinski i tako dalje, ali od igračaka više sam voleo tako prangije, praćke neke, šta ti ja znam, tako te ono, ne, neke ono, peripetije. Reci mi, kroz tvoje odrastanje ti si se pre svega zaljubio u muziku. Da. I imao si od onih, mi smo pričali često ovde u studiju o muzici, od A Tribe Called Quest preko undergrounda, Tupaka, Biggie-a. Tupak i Biggie su prvi uveli te automobile i u spotove i u tekstove na onako baš
pompezan način, od Tupaka, Picture Me Rolling in a 500 Bands, od Biggie ovo. Koliko je to uticalo na sam razvoj tvoj u smislu muzike i povezanost automobila, što je meni sad ključno pitanje, koliko je povezanost automobila sa reperima? Dobro pitanje. Znaš kako, recimo, da, meni je, ne znam sad odakle da počnem, znaš kako, preko, ja sam volao košarku recimo mnogo i Chicago Bulls i tako dalje. I onda sam preko te, ajde kažem, ono, afroameričke, ono, kulture, da kažem, crnačke, zavoleo tu muziku i ceo taj fazon, ono, baggy jeans, šta ja znam, bandane, kajle, nemam pojma, dresove, NFL, NHL, nemam pojma, svašta nešto. I u ceo taj trip, ono, preko muzike sam zavoleo filmove, sve to preko košarke koji su makom igrali, dakle, ono, gledaš Rodmana s onim frizurama, pa sam se farbao, ono, buši šuši i tako dalje, tetovaže i to. Ajde, tako idemo, košarka, muzika, film i kroz sve to, sve to prožeto nekako automobilima. Naravno, kod njih su popularni, ono, lowrideri, oni, 16 switch, za šta ti ja znam, hidraulika, pa smo mi to gledali sad kako oni to. To nam je bilo neverovatno kao klinci, mislim, nisi imao ni interneta, ni da, izašao je Still Dre, onda... Gledamo kao, kako on to, znaš, kako on bounce-uje onako, šta rade, kao, je li to, je li nešto, ono, drmbaju, ili imaju neke federe, kako to, nismo znali ništa, razumiješ. Nemaš ti gde da googlaš, nemaš koga da pitaš. Tako je, imaš ono VHS kasete, ove kasete to ti je, druge i to je to. I imaš priliku da vidiš Golfa dvojku, Keca, Stojadina, Moskviča imali, i kao... Imali smo, i posle Moskviča je bio Golf Kec. E, to je nastavak, to je pitanje, znači bio je Tasovac u da, kući. Da, Tasovac. A, da, i za automobile, otprilike to, onda je to počelo loženje, otprilike na te njihove neke ono šta ja znam, lowridere, a ne znam, onda sam recimo zavolao nemačka auta. E sad, pitanje koje se vezuje na to, koliko, i pritom ovo pitanje postavljam prvo tebi i zaista tebi, zato što mislim da ćeš dati najkvalitetniji odgovor. Koliko muzika u automobilu utiče na vozača? Mnogo. Meni mnogo. Baš. Utiče na koncentraciju, naš... Ne ponašaš se ti isto u autu, mislim, a i sad zamislio da ono, Fejat Sejdić, to kratatata. Ne bi bio isti intervju, sigurno, niti koncentracija, niti ti naš... Pa bi je overio, inače u backstage-u, onata. Razumeš, Nebojša Sejdić, ili nebitno, ajde, shout out. Ali... Da li muzika... Utiče i na atmosferu, i na vozača, i na, ono, vožnju. Bar meni, jer se ponašam u skladu sa, znaš, ti kad, ne znam, ono... Normalno ponaša se u skladu sa muzikom, ne znam, odeš na svadbu negde normalno, to je skakanje, džipanje, ovo ono, odeš na, ne znam, Botticellijev, ono, koncert opet da. Tu je ono, trakčina, lagano, vruća, latera, ceo tri, i to je to, i ti se ponašaš u skladu s muzikom, bar meni, i onda mi ono, znači koja je muzika i koliko je pojačana u autu, kad trešti muzika ili ako je nešto ono brzo cepa, pustiš neku psihodeliju. Normalno voziš brže. Normalno odmah, će ga gaziš. Tako. Kada slušaš ono neki džez, odmah usporiš gas, smanjiš. Meni je to neverovatno. Yes. Mislio sam da koristim, da pravim neke klipove na tu temu, koliko to utiče i da napravimo neko ispitivanje. Nisam do sad imao način kako to da sprovedem, ali za sljedeću godinu, za ovu, pardon, trenutnu godinu, pošto je ovo sad 2023. Potrudit ću se da nešto smislim oko toga. E sad, pitanje koje se vezuje na to. Da li loša muzika može upaliti check engine lampicu? Može, 100%. Znači, jer automobil ima dušu. Znači, sviđa ako je neka trešerana, auto, po meni, znači, definitivno auto mora da upali check engine lampicu ili regeneraciju DPF filtera. 100%. Koji je tvoj prvi automobil? Pa prvi auto koji sam vozio je bila kockica E30. 320 injection restyling 89. godina. Pazi, mora pogledam u luku. Jeste, brate. Nisam ovo očekivao. Prvi auto koji sam vozio ikada. Koja je boja? Crna. A ono, baš sam bio mali. Mislim, nije, neću da pričam sad o godinama, ali ono. Brate, respekt za ovo. Stvarno respekt. To je prvi auto koji sam seo, prvi auto koji sam stisnuo gas, prvi auto koji sam vozio samostalno.
A reci mi, u početku karijere imao si, pošto nećemo pričati o karijeri, ali si turbulentan život do sad imao i sad ga verovatno kao način života koji vodiš je turbulentan. Absolutno. U smislu, živeo si i u Srbiji, u Americi, i ovamo, i onamo, prošao si, sad zvučim kao u filmu Mrtav Vladan, upoznao ženu, prošao si to i rešeto. Spoznao se s Grkijem životom. Tako je. Kroz sve to, kakvi sve automobili su kružili kroz tvoje ruke, šta si sve vozio? Brate, mislim, ne znam odakle počem. Ne, ja mislim hoćeš da... unazad, odavde unazad ili od napred? Jer ti i ja smo se upoznali sa Audijem A4. Da, sa 6. A6? 6. Imao sam, brate, vozio kako god od Fiata, Nemce, sve. Ajde, ne nabrajam Fordova za koje imam i dalje imam neku ono teoriju o Fordu, ali to neću ono da... Slobodno reći. Neću. Slobodno reći. Neću da o tipu vozača kao koji vozi. To je, ne, ali to je, veruj mi, tipovi vozača... Kao auto opisuje čoveka. Tako je. Kao što ljubimac poprimi osobine... Sad sam teo kažem, kao što ljudi koji imaju ljubimce, te osobine, ta povezanost je nevjerovatna. Osim, znači moram da se ogradim stvarno da smo mi podneblje gde voziš to što možeš. I ono što kažu ljudi, koliko ti je ćebe dugačko. Znači, tako ja je. Sam se navozao svega, ali svega. Koliko od prilike... I Puta, i Fiata svih, i Forda, i Nemaca svih. Alfu nisam imao. Ne znam, znači sve što može da se vozi, sve sam vozio. Da li je to, pošto smo mi pričali jedno vreme na tu temu, ti i ja pre korone, smo se baš dotakli te teme u kafiću na Bežanijskoj kosi i ti si mi rekao nešto, ako se sećam, preko 30-40 automobila da si promenio. Sigurno. S kakvim kvarovima si se susretao od brenda do brenda? Pa, evo, krenut ću... Jel bilo crkavanja plivajućeg motora, turba? Ne, u stvari da. U stvari. Ne, na šta, ne, pomislio sam na par poslednjih auta, pa onda sam se setio, ono, zakopao sam malo dublje. Bilo je, brate, svega. Počet ću od Vagena, recimo, ili Audijevog programa, gde sam imao problema sa centralnom bravom, standardno, sa gepekom, sa... onim crevom za antifriz na 3-4 modela, sa centralnom bravom na 3-4 modela, sa kasetom na 3-4 modela, gde pucaju one žabice koje su tanke. Znaš šta mi je najjače? Što je uvek opravdanje, to im je boljka. Da, to im je boljka. To im je, znaš kao, to im je boljka. Može se brendira da se prave majice. Pa može, ali stvarno jeste, mislim, letva volana, također na Vagenu. Je li bilo neki havarija motora? Ramena također, čekaj, idem polako, duple viljuške obe, aluminijumske, isto svaki Audi. Na po godinu i po dana, otprilike, shout out Putevi Srbije. motori, da, kod Forda, Disney, komplet, pumpa za gorivo, komplet. Sve što ide uz njega, znači ono, ne više, ne, mislim, ne znam šta je bilo, zato sam tako zamrzeo Ford i ne znam da li bi vozio, ono, svaka čas, mislim, svima ja više, ono, nov iz fabrike, sa nulom ne bi vozio. Imam sad pitanje koje se vezuje na... Moj stav. Dobro, ne, poštujem, to je u redu, imaju ljudi koji... pljuju Alfu s nekim razlogom, Audi, BMW-a s nekim razlogom. Ja sam imao loše iskustva kao serviser kod nekih tipova automobila, ne mogu očima više da vidim tu marku, ma taj model. Ma ti ne možeš da veraš, znači to je još auto bio ko bombona, znači bombona, ono sređen, taman, bio ono, to vam je buđeni BMW, ovaj frizirani BMW, friziran auto, trte kadice, sve, felne, ludilo. A ispod haube u razru, pakao. Znači, pakao. Majstor, ono ste, neću zaboravim trenutak kad izašao bledko krpa i rekao, Disney. A imam sad pitanje koje se vezuje na to i neću puno da te dajem jer nas čekaju svi master simulatori. Tvoje iskustvo sa mehaničarima, budi slobodno... Katastrofa, pakao. Znači, moram da vam kažem jednu stvar, pre neki dan me zove, u pitanju je naš standardni razgovor, znači, mogu da vam kažem, čuvali smo, u nekim momentima taj razgovor funkcioniše tako da smo čuvali zajedno ovce, i kaže mi, dobar dan, prvo je bila uvertira u jednom razgovoru, dobar dan, kako beše,
Dobar pozdrav na mehaničari, HTZ cipelice i zaštitne rukavice, tako nešto je bilo. Može. I onda mi je rekao, gde si, kako, kako si rekao? Prokletniče. Gde si prokletniče? Znači, razgovor počiva, počinje... Razgovor počiva. Počiva. Razgovor počinje sa gde si prokletniče moj. Kakva su ti iskustva sa... Možeš i mene da slobodno okrpiš zajedno sa svim majstorima? Sa zadovoljstvom. Ovo je milo. Ne, pa... Ovo se raduje tamo, isto... konačno, tapše. Brate, pa znaš šta, isto kao i sa... Ne znam čime to mogu da sad ovaj... Kako... Sa Fordom. Isto kao entitet majstora, zidara, stolara... Nebitno, frizera, ono šta god je vezano za, da kažem, to su ono i zanati, a i vrsta umetnosti, moram da kažem. Jer je potrebno tu malo ljubavi, nije samo da drž, drž, udri, sklepa i to je to, aj vidimo se. Ono. Da, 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 da. Imao sam i dobrih iskustava, imao sam i loših iskustava. Da li te nekad majstor prevario, a da si saznao? Nisam saznao, sigurno da jeste. Mislim, ono, kao, da li te konobar nekad, ono... Da, da, da. Kao nije, kao, mislim... Definitivno jeste. Nije da znam, ali kao, da, imali smo jednog drugara što se ovako trlja za stomak kad ti priča koliki je račun. Čim ga vidiš da se trlja, znači da ti pakuje račun. I kao, čekaj, koliko, brate, kao, peticu, pusti ruku dole. Nemoj da mi pakuješ to. Da se trljaš, kao. A reci mi, u svemu tome, na primjer, frizera si naveo, ja moram da pozdravim svoju frizerku koja je juče briljirala, zato što sam je rekao, skidam ti kapu. Em me šišaš, em mi prosipaš lepu priču da mi to činiš ono, preko reda, preko svih. I verovatno je tako isto i sa majstarima, kao dobro, ajde, učinit ću ti, znaš, iz tog nekog fazona i onda ti drži auto po 3, 4, 2, 3, 5 dana. 14, 15, 16. Imali smo edicije kada se, inače, pominjao sam često puta prepakivanje pumpe na 2.0 TDI pumpe ulja, na pumpu ulja sa 1.9 TDI, za one koje to zanima, radio sam prvi put kod njega na automobilu i pomagao nam je naš prijatelj kojeg ovom prilikom pozdravljamo, to je naš Čika Zlaja. Pozdrav za Bata Zlaju. Bata Zlaja nas je i naučio i opremio i uvek imao delove. Definitivno čovjek legenda. Legenda uopšte. Dugogodišnja saradnja. Reci mi, inače sam saznao da moj Đura zna Zlaju i da su sarađivali pre nego što smo ti i ja počeli. Pre nego što sam ja počeo sarađivati sa Zlajom i ti, tako da. Eto više. Živjeli smo u Loznici. Double combo. Double pa combo. Da, on je čovjek tu. E sad, imam još samo dva, tri pitanja pre nego što senemo na simulatore. Može, peče. Da li voliš da voziš noću sam u kolima muzika? Volim, brate. Inače, generalno volim kao... Da vozim sad, nisam nešto ljubitelj, ono, lude vožnje, sad ja tu vozim 850, ono, nešto kidam, ali volim sigurnu vožnju i volim da vozim generalno, jer mi je, dosadno mi je kad se vozim, ne znam kako da ti kažem, okej, cool je, nešto, umoran si, to mi mnogo vremena, stvarno, zbog nastupa i svega, mnogo vremena provodim u autu, mnogo vremena provodimo na graničnim prelazima, po inostranstvu i tako dalje, poslednjih 10 godina. Tako da sam, nemam pojma, ono, uđe ti u lifestyle nekako i nekad volim i ja stvarno da vozim i ono, i pre nego što sam počeo da kažem ozbiljnije da se bavim muzikom, sam dobar deo Evrope prošao i ovaj, Severne Amerike na 4 točka, tako da dosta dobro poznajem Evropu, granične prelaze. Granični prelaz Passau. Passau, da, naravno. Da. I Passau i Dragoman i šta hoćeš, brate, ima i dobro, mislim, to ćemo posle. Šta želiš, koji savjet da daš mladima oko divljačke nasilničke vožnje? Nisam uopšte, ovaj, ne podržavam divljačku vožnju, pogotovo, mislim, ako hoćeš da voziš brzo, ludo, ako te to loži, mislim, brate, odeš na stazu. Bravo. I kidaš, brate, kupiš nekog, ono, nemam pojma, punta, nabuđiš ga nešto, ga, ono, friziraš nešto, šta god, razumeš, uzmeš za Soma, za dva, tri, ne, šta god, nije bitno koji auto, koji god imaš. I kidaš ga, brate, odeš jednom, dva put, tri put, nedelje, ideš svaki dan, koliko ti dozvoljava mogućnosti, i načestitaš mu se mile nove godine tamo, ne. I to je to, razumeš, mislim, po gradu je jako opasno, 100 puta sam imao, ono, razne situacije i po autoputevima i ovako. Tako da nisam uopšte neki ono pobornik te
Dobro. Divljačke vožnje, volim da stisnem, naravno, gas, ali sve ono sa iskustvom i sa godinama, znaš da i sa zakonskim regulativama. Čuli ste rimskog šta vam je rekao, a sada idemo na posljednje pitanje. Kako se snalaziš u gužvi saobraćaju? Beograd, Špic, auto, komanda, gazela, centar, ludilo, parking. Naježio sam se, znači, ludilo. Znači, odmah tenzija. Znaš šta, zavisi sad, sve zavisi da li žurim ili ne. Ako žurim, onda tu ide ono, sve što ne vidi sudija ispod pojasa, a ako ne žurim, onda mi je ludnica, ono, može i kiša da pada, može da pada i sneg, nije problem. Grejanje, ono, muzika ide lagano, šta imam da sredim usput telefonom ili po aplikacijama, nešto, rešavam sve to i ono, čuka, pola čuke čuka, nije problem, ne pada mi teško, nisam nešto sad ni nervozan vozač, okej. Okay. A imaš automatika? Velika prednost za te situacije. Da, samo još jedna stvar, znam da ovo traje predugo, ali generalno ovaj podcast bi mogao da traje bar jedno sat i po vremena, jer bi priče se samo dovezivale jedna na drugu. Reci mi samo za publiku, šta rimski vozi danas? Danas vozi Audi A7 3.0 Quattro sa malo jačim motorom od fabričkog i ovaj, to je neki auto koji sam ja kao ono hteo. Još kad sam bio klinac i tako, to mi je bilo kao wow i eto. Sada ćemo preći na drugi deo, na vožnju, hvala Rimski, a za vas koji ste na membershipu ide interesantna anegdota. I krenuli smo, čekaj, omašili smo start i ti i ja, definitivno. Opa, reci mi, da li si prvi put ovaj, na ovim Sim Master simulatorima, u smislu... Da, brate, prvi put sam na, reci na simulatoru uopšte. Ali pričao si mi nešto da je Sony bio 99. nešto da si vozio pa simulator. Da, Da, krivina, brate. Kažu za muškarce da ne znaju da multitaskuju, a ovo je baš onako test za nas i za multitasking. Ovaj. Nije, brate, kao mogu i karbonaru da napravim vozik. E, kad smo kod karbonare, ovaj, pričao si nešto sa našim drugom papi Jazom oko ovaj, kuvanja. Da li je to neki hobi koji pored muzike imaš ovaj, kući? Pa, brate, mislim da, u nekom slobodnom vremenu volim da to me nekako opušta i onako, ali dugo sam živeo sam, pošto sam otišao od kuće kao ono maloletan i onda sam morao da sebi nešto, jer to je bilo ono pizza, burek, pljeskavica, burek, pizza, pljeskavica, tako da je moralo nešto da se, znaš, ono, i onda sam tako učio, ali ne, mislim da nije neka filozofija, ide mi. Ja moram da otkrijem još jednu tajnu, a to je da pored toga što si jedan od ljudi koji je i tekako uticao na radu neovlašćenog servisera kao platforme, kao... Ne boj da me. Da te ne hvalim ili da... Ne. Da, to je ta krivina. Da, pa krivina. Mogu da kažem da si mi podjednako kao i papi davao savete oko kulinarstva i to je uglavnom italijanska kuhinja. Tako je. I da si mi otkrio i grčku kuhinju na pravi način. Nisam znao ni šta je suvlaki, ni šta je... Kako je... Kolokotaki. Kako se zove onaj sir? Med, sir. Saganaki. Saganaki, definitivno. Sjajno. Znači... Mediteranska kuhinja je najbolja na svetu, kao i sve drugo što je sa Mediterana, to je moja teorija neka. Pored toga, probao si sve vrste ovaj, kuhinja u svetu. Ali nisam te pitao dok je trajao intervju šta je sa vožnjom u Americi. Koliko kola si u Americi promenio? Nisam puno, ali vozao sam Mustanga, ono GT. Opa. I vozio sam neku Jetu, sveća se, koja je bila nova, ono, te godine izašla, bukvalno. Da. I tako možda je neka kamioneta. Ne mogu ni da se setim više. Znači, hasel je bio veliki ovaj ulj. Čoveče, mora se izborim s ovim dok pričam s tobom, iako sam ovde u 11. epizodi i dalje ne mogu napravim brže vreme nego gost. Ali dobro, tu smo, držimo se. Reci mi, travnata površina. BMW ili Audi? Audi. A sad pitanje, BMW ili Mercedes? Mercedes. Opa, znači ništa. Čekaj bre, ti kao da... Pa nisam, znaš šta, bio sam kao ljubitelj BMW-a, ali sad nešto mi onako, nije kao prošao me taj gas, nemam pojma. Cool je kao, do jaja auto. Ali mi je kao, ne znam, mečka nekako više klesi, nemam pojma. Dobro, nisam, da. Nisam ono, dobro. Više volim komfort vožnju nego neku sad.
Pored, posle tog pitanja, pitanje Tupac ili Biggie? Brate, ono... Tupac... Recimo, to je jako teško pitanje. Dobro. Ali... Pogotovo u ovim uslovima, kada pa juriš vožnju jest. I kada... Ovo, Tupac ti je ono, ajde, ajde tako, lirika, borac za prava, poruka, ono, Biggie je... Ono... Flow najjači na svetu i ono, mnogo neko konkretnije repovanje bez... Ovo je neki mnogo tako roman, ali nemam pojma kao ceo trip kult i to, recimo, Tupac, ono, 55 naspram 45, ajde. Uf, dobro. 51-49, kao. Da, dobar odnos, nijansa, dobar odnos. Nijansa. Da li pratiš Formulu 1, MotoGP ne, ili bilo... Ne, dobro. Ništa. Čuo si za Lewis Hamiltona i tako to... Vidao sam ga. Iz nekih drugih priča. Backstage se smeje, čuo sam, vidio sam ga u Leskovcu, znaš, na snimanju spota, odakle sam ja, pojavljujem se u kadru. Ne, mi to radiš. Aha, aha, pa dobro, morate se pričavati, razumiješ. Poslednji krug, poslednji krug, poslednji krug, moram da ti odlučim pažnju. Definitivno, nakon ovoga, moram da ti kažem jednu stvar, posle ovog kruga postavljaš svoje najbrže vreme. I bit će baš teško da očigledno da voziš dok te ja ometam. A stvarno sam taj, kako si rekao, prokletnik da te... Pravi, dobra, brate. Imaš sad slow down, vidim, brate, pusti ban. Gas, pusti gas. Shadow ban, pusti gas, pusti gas. Ajde sad druga, puna druga. Brzini idu u ha, jeli? To ti je posljednji krug, samo znaš. A boli me. Tako sam znači... se zakasnio na trening, brate, znači... Svakako mi je poslednji krug. U Monci. Šta je s filmovima, Rimski? Poslednji krug u Monci? Može, brate, poslednji krug u Monci, može ono, klasika, Anđeli, Kets, Rane, ovo, ono, filmovi vaše i naše mladosti. I... Da, da. Hvala vam na divnoj trci, sada se spremite za vaš najbrži krug. Sad? Sad odmo. Ajde. Evo nas na startom ciljnom pravcu, reci mi... Opet on, brate. Znao sam. Startni ciljni pravac i prva krivina na desno i ono što je interesantno jeste da, pored toga što si sad izleteo iz da, krivine... Da, brate, odmah si počeo da mi... Jeste da ja biram najnezgodnije trenutke kada da ti postavim pitanje. I to je ono što... Tu je bio trenutak. Tu je bio trenutak, je bio ali sačekat ćemo malo. Te zajebao i sad ću opet. Idemo sad ovako. Ti pričaš šta ćeš se od... Najkraće vreme je Leskovac-Biograd. Sad ti 30 minuta. Ne, lažem, sad 40-45. To je pre nego što su postavili kamere. Pa dobro sad, mislim, nećemo u detalje, da. Da, dobro, nećemo pre. U detalje. Pre. A, to je bio show. To je show, bio show. A, rekao si da voliš basket. Dobro. koji brz odgovor, top, samo da me skine sa dnevnog reda da može da vozi. Omiljeni tim? Chicago Bullsi. Chicago Bullsi, čoveče. Michael Jordan je napravio karijeru tu. Da li imaš omiljenog igrača u NBA-u? Pa, mislim, nemam. Nemam trenutno ništa specijalno, nemam pojma. Aj, gotovi mi Jokić. Ima tu ono jugo košarku kao inteligentnu. Dobro, a reci mi sad, pre Jokića, dok je bio, dok je bio Jordan... A boli me, bro. vidi, skratio se 4 sekunde. Rodman, brate. Dennis Rodman. Tako je. Čovek koji je jedini živ, iako je zaražen onim virusom. Ali... Bio s Madonom i Carmen Electrom, kao istovremeno. Misliš da je to razlog, zašto? 100%. Dobro. Inače, skidaš vreme ozbiljno, samo da znaš, tako da moram postavljam teža pitanja. Slobodno. Definitivno. Reci mi, da li... Imaš iz geografije nešto? Ne, imam iz geografije, kako se zove stanovnik Zimbabvea. Humu humu nuku nuku apua. Dobro, to ime sam i ja znao. Reci mi, kada imaš najveću inspiraciju za snimanje pesama? Pa, nema pojma, noću, recimo. Noću? Pa, tad je cool, kao nema toliko da ti zvoni telefon i to, šta ja znam. Ali bitna je atmosfera, kao znaš. Koja ti je najdraža pesma koju si napravio? Najdraža pesma mi je... Svu svoji decu molim podjednako. Kua, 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 kao sveža fora. Da. pa vrate, ne znam, noću ne znam. Odakle sam ja nek bude, ajde, to se cobio.
Dobro. To smo slušali malo. Dobro. Najzanimljivija anegdota sa snimanja pesama? Mam ono, mali milion, nemam pojma sad. Konkretno, sa snimanja pesama ili sa snimanja spotova. Video spotova. Ma, brate, bilo je mnogo. Bilo je, ono... Pogotovo u početku, kad nije bilo, da kažem, ta videoprodukcija na nekom, ono, zavidnom nivou, bilo je svega i svačega, od ono... Znaš, ono, izađe... Ono, čuvar, pa te ganja tamo, pa ti istera sa snimanje i to... Ono, šta radite, bilo je teško, definitivno. Onda tu ide pek, pa bilo je svega i svačega, ono. Jednostavno, jurili neki psi, sećam se, na nekoj separaciji. Znači... Ono, sećam se ovaj, tad sede u autu i gledaju me, prema meni idu dve džukele, ono, ali ono, pola pena, razumem, nije bilo prijatno uopšte. A ja kao stojim i kao ono, show no fear, kao, a u sebi mislim, buraziru, ako me stignu, ono, oni neki... Biće... Doljevački nogavičari, kao, ono, što je bilo... A reci mi sad, jedna stvar, inače ide ti jako dobro, baš i tebi koliko god mislio i nervirao se da ne praviš dobro vreme, praviš jako dobro vreme. Anegdote sa spotova, da, to sam te pitao, sad imam pitanje koje se vezuje na to, a to je najinteresantniji spot koji si snimao. Uf. Pa, brate, vratit ću se na početak možda Izrael i Palestina, zato što je bilo jako specifično doba mog života. I ono, faktički sam bio sam tamo negde preko, razumeš? I onda, eto, reći... Koja je zemlja bila u pitanju? Holandija, brate. Tako da, eto, nek bude to, jer je bilo stvarno, ono, vreme za preživeti. Snalaženje. Pa da, mislim, nije to bilo ni tako ciljano od starta da ono, nisam išao tamo da snimam spot, ali na kraju krajeva, eto, tako nešto. Ispalo je. Da li ponekad misliš da današnju pesmu više prodaje spot nego pesmu? Pa mislim, danas imaš mnogo stvari, imaš društvene mreže koje su jako bitne, ne znam sad, Instagram i TikTok i tako dalje, ali jako je bitan vizualni identitet svakako. Inače si skinuo vreme opet, samo da znaš, tako da svaka čast. Svaki put kad mi kažeš, brate, da skinem vreme, ja sletim, brate, znači... Imamo još jedan krug do kraja, sad potrudi se da ovaj bude dobar, baš dobar. Reci mi, pričali smo o muzici, o svemu, da li si nekad bio besan na komentare sa YouTube-a? Pa nisam, mislim nisam, ono, živimo u takvom vremenu gde... Svako može da kaže apsolutno šta hoće, tako da da li je kvalifikovan za to ili nije, to je ono njihovo pravo i kad se baviš javnim poslom mora to da trpiš, jednostavno to je tako, može svako i da te ono, pipne i verbalno i ovako i onako, tako da ono... Da, ali snalaziš svako se. Svako radi svoj posao. Snalaziš se u svemu tome, to je ono što je najbitnije. I još jedno pitanje za kraj, koji će biti rimski sledeći auto od rimskog? Ja ne znam, brate, to... Ali neka bude, bit će isto Audi, siguran sam. U koji power slide si nabacio, brate, ovo je... Jesi vidio kako sam ušao u krivinu kod Mostara? Audi? Ovo je jako bitno. Da, bit će Audi, sigurno. Odlično, odlično. Vreme je postavljeno i došao je i red da ti udelimo nagradu i zahvalimo se i pročitamo u publici koje je najbrže vreme koje je rimski napravio. Dobro što je onaj kad si rekao ti udelimo kao... Dodelimo. Dodelimo. Dodelimo, udelimo. Koja je razlika između udelimo i dodelimo? Sad nastavljam, znaš sam... To ćemo posle, kad budemo ugasili kamere, da ti prvo dodelim pa da ti udelim, pa ćeš da vidiš koja je razlika. To je to. Idemo na nagradu. E pa, dragi moj rimski, hvala ti na gostovanju, vreme... Hvala na gostoprimstvo. Pa svakodnevno, e, za sve vas i za kamere rimski i ja se družimo. Šta je to? Kad mu crkne auto. 55426, alfa 155. Solidno. Svakako... Korektno. Korektno vreme. Hvala na podeljenim informacijama, iskustvu i svemu. Treba da ti kažem ono standardno, želim ti puno uspeha u novoj karijeri, zapravo želim ti, za razliku od drugih koji ti to... kažu samo pro forme. Ovo je jedan mali znak pažnje od nas za tebe. Aaaa, brate. Zato što znam šta predstavlja i rekao si Mercedes iznad BMW-a, znači uboli smo. Ozbiljno kidanje, svaka čast. Uboli smo jedna gegara, nadam se da će biti bela u nekom spotu. Snow White, može, Snežanica. I da će biti bela ujedno
i da ćeš dolaziti ovde isključivo da pijemo kafu, a na G klasi da... Možemo da pričamo o autima. Menjamo sijalice. Što manje da ih radimo, što više da pričamo. Hvala puno. Hvala još jedno. Sjajno. Kao Tito i Naser. Videli ste još jednu epizodu Neovlašćenog kruga. Balkan Bet i Neovlašćeni su vam spremili novog gosta u sledećoj epizodi. U pitanju je šampion, ali ne mogu da vam kažem u kojoj disciplini. Vidimo se.